zdravo, za najviše dobro vage i za najviše dobro svih oko vage. Tražim poruke s polja čiste svesnosti. Šta vaga sada treba da zna? U trećoj nedelji juna. Treba da donesemo mudru odluku. Ta mudra odluka se tiče nečega u domu ili u porodici. Treba da cenimo male stvari, da budemo zahvalni. Ako je nova veza u pitanju, možda ne bismo stabilnu vezu. Treba ići polako, premišljamo se. Nešto smo razočarani, nismo optimistični. Međutim, kad je reč o poslu, mislim da imamo progres i pala mi je karta kraja, ali to ne računam. Znači, imamo neki progres. Ako je reč o poslovnim stvarima, nismo zadovoljni kolegama, treba napraviti bolje odnose. Biće nam lakše, polako i vredno se penjemo nekim stepenicama uspeha. Šta bi bilo mudro sada? Pošto se već okrilo da nas je neko na neki način prevario i razočarao, shvatamo da tu ne treba više mnogo da ulažemo i mnogo da očekujemo. Uskoro ćemo biti vrlo aktivni jer činimo sve da sebe zaštitimo. Imamo mentalnu snagu. Pa da vidimo. Neko uznemirenje postoji možda u ljubavi. Nemamo strpljenja. Nego kao da nemamo saradnju sa nekom mlađom osobom koja odbija ili da uči ili da nam pruži nešto, a mi smo sve vreme puni ljubavi i razumevanja i kao da nam je toga već dosta. Hajde da vidimo šta nas tu brine. Sunce naopako. Kaže da je nešto otkazano, da možda nema trenutno strasti i topline. Treba se fokusirati na ono što je pozitivno u vezi. A kad je reč o samcima, kao da nas naš uznemireni ego tera da guramo ljude od sebe. Otvori se, budi topli. I vidimo, zašto je sunce naopako? Sumnja, nesigurnost. Pa, pored nas se nalazi neko za koga mislimo da možda nije sasvim sam, možda mislimo da postoji neka treća osoba i to nam malo samopouzdanje poljuljava. Zato se ne otvaramo sasvim. Naša percepcija. Nešto nas je strah, ne daj da te niko iskorišćava. Na poslu možda nismo trenutno dovoljno plaćeni, ali bit će bolje, jer imamo dobru bazu. Da vidimo šta je to. Eto, bit će nekakva ponuda i bit će razlog da se proslavi. Imamo nešto dobro na duge staze. Sumnjičavi smo, to je u poslu reč, ali imamo neku pomoć, razgovor, možda idemo na neki intervju i to bi moglo da bude nešto stabilno. Univerzum nam donosi neku vrstu slobode ili neku nekonvencionalnu vezu. Konflikti postoje u odnosu, trenutno u ovoj nedelji.
Zato što smatramo da ta ponuda ljubavna, recimo, nije iskrena i čini nam se da možda treba da se okrenemo ka nečemu što će nam stvarno ispuniti srce. Ali neka želja će nam se ostvariti. Ako smo hteli da imamo jednu dozu slobode, u tom odnosu mi ćemo je osjećati u ovom periodu. I na kraju, kula naopako kaže da nešto izbegavaš i da si uspeo u ovoj nedelji da za malo izbegneš neki haos. Zašto? Zato što treba da se donese odluka i evo vage. Vaga je moćna ovde intelektualno i to što govori je istina. Vaga kaže ne mogu da se oslonim na partnera. To je ono što vaga osjeća. Partnera ili na nekoga ne mogu trenutno da se oslonim. Šta je savet u ovoj nedelji? Nemamo ništa dramatično, ali imamo neku uznemirenost. A ova situacija nije nova, ovo traje već izvesno vreme. Ostani u svojoj lepoj, ženskoj, negujućoj, toploj energiji, prvo prema sebi, naravno, a onda će se to reflektovati na sve drugo. I neku ćemo emotivnu iluziju uspeti da raspršimo. Mislili smo da je to to, a shvatit ćemo da nije. I ona kraljica mačeva, oštroumna, takođe jasno vidi istinu i govori ono što je tačno. Nepotkupljiva je. Tvoji uvidi u ovom periodu su vrlo duboki. Ono što misliš jeste istina. Ti znaš dalje i dublje od drugih trenutno. Šta je ovde bitno? Bitno je da ostaneš u ovom trenutku. Znači, I am presence, prisustvo višeg uma se nalazi s tobom. Ja jesam, to je izjava Boga, krunska čakra, afirmacije. Afirmacija bi bila, kaže, ovaj aspekt tebe je najbolje vodstvo sada, kada si svestan sebe. Vreme je da dopustiš i da pustiš, vreme je da se opustiš i da veruješ sebi na dubljem nivou, vođen si i imaš snagu koju ćeš dobiti kroz meditaciju, pisanje ili kroz neki kreativni rad. Vreme je da dopustiš da pozitivna energija se ulije u tebe, jer ovaj osjećaj ja jesam, da nisi sam, stvara dublji osjećaj ispunjenja. Vreme je da slušaš i da zabeležiš neke mudrosti koje ti sada duša šapuće. Ova karta može govoriti da radimo na produbljivanju božanske konekcije i da počinjemo da uviđamo da sve dublje rezoniramo sa božanskim vođstvom. Nastavi da budeš povezan sa višim umom. I kad pričamo o ljubavi, šta bi ovdje bio savjet? Sad je bio prosti, ništa se kaže ne dobija kada se držimo za prošla razočaranja. Mi ovdje imamo neko razočaranje i kao da smo u ovom periodu fiksirani na to kako nas je neko razočarao. Nije to ništa traumatično u ovoj nedelji, ali mogli bismo da malo više vremena provedemo u tom nekom čišćenju trenutne situacije, čišćenju tog razočaranja, kako nas ne bi pritiskalo u sledećim nedeljama.